Čitav sat, pogledaj kako je vreme. Pa ne bih čekala sat vremena. Uostalom, naravno da je bitno kad se smrzavaš. E, daću ti malo da probaš. Uostalom, odmah idemo posle toga da se presvučemo i da obučemo haljinu. Neću, ne treba mi tvoja palačinka, jedi je sama. Uostalom, ti si insistirala da dođemo ovde gde nema gde da se sedne. A posle još treba da idemo na maskembal, ni haljine nema. Ali znaš, ja sam ovde stalno dolazila sa društvom u pauzama između predavanja ili posle plivanja na Tašmajdanu. I jeli smo te palačinke. Kada sam videla ovo mesto, jednostavno nisam mogla da odolim. Iako nisu baš neke. Što ne kažeš odmah? O, nekom nedostaje stara ekipica. Pa jeste, ali ne baš svi. A što? Jedna drugarica me je užasno razočarala. Stvarno? Bila je tu samo kada sam joj trebala. Onda je samo ako nestala. Sve vreme je nosila masku. Zato mi obećaj da ćemo ti i ja nositi maske samo kada budemo išli na maskama. Obećao. Tako treba. Dogodno. Imate upaljač? Nemam. A novo onda tvoje? Da znaš da jeste. Zamisli kakva je šansa da se tako nešto desi. Užas. Mi nosimo maske samo na maskama. Ma daj! Činka nije još gotova, šta je tebi? Vinka šta? Vinka? Jao, je li ona tvoja smarač rođaka sa slave? Što ju se nikad ne javiš? Čuti, jeste. Ajmo mi ipak godina da krenem. Obuci staru krinolinu i prebaci bijeli šal, ja ću svirat violinu i bit će maskembal. Zaigraj kao da more šumi, a ti si jedan val, sama veliku tajnu glumi, takav je maskembal. Nemoj da skrivaš lice malo, pusti ga neka sja, nikome nije do nas stalo, sami smo samo ti. Život je maskembal, svako se krije, ako u sebe siguran nije. Život je maskembal, ljudi su krivi, sad buđa masko, lakše se živi. Život je maskembal, svako se krije, ako u sebe siguran nije. Život je maskama, ljudi su krivi, sapuću masko. Više nego jasno da su u fokusu naše današnje emisije maske. A kao što vidite, u studiju znanja imamo pravi maskembal koji su nam priredili članovi naše publike. Oni se bave izradom scenskog i savremenog kostima i dolaze iz srednje škole Tehnoar. Njihove maske su izuzetno inspirativna ilustracija naše današnje teme, a više o tome otkrićemo kroz znanje i činjenice koje će sa nama podeliti naši gosti. Pa da ih onda što pre bolje upoznamo. Dobrodošli! Maske su važna tema u etnologiji i u kulturnoj antropologiji, ali mnogo toga o maskama i maskiranju možemo da saznamo i u prirodi, tačnije od biljaka i od životinja. Zato su sa nama Tijana Čolak-Antić iz Etnografskog muzeja, Maja Vukadinović, sociolog kulture i profesor dr. Peđa Janačković sa Biološkog fakulteta. E sad,
Vinka, pre nego što gledalce upoznam sa našim ostalim gostima, imam za tebe jedno iznenađenje. U studiju je neko ko ti je doneo nešto što si zaboravila u parku. Šta je sad? Vinka! Vinka! Pa Vinka, dušo moja, zaboravila si torbu, pa Vinka, jurim te po ceo dan. Ne mogu je stići, opa, zdravo ljudi, zdravo deco, jurim za Vinkom, nikako zdravo, bako, vidim da ste se umorili, mnogo bole vas leđa, tako? Boga mi jesam leđa, bole, noge bole, ali šta ću vi, deco, stalno jurite, mlađi nešto jure, a o vidi što ste mršavi, pa jel jedete vi nešto ovih dana, E, bako, ne stiže se, mnogo se radi, nemamo kada da stignemo da jedemo, Vinka nema razloga. Razloga da se plašiš, ovo je Uroš Jovčić, glumac, sve ovo šala. Vinka, to sam ja, Vinka, zar me nisi prepoznala? Uroše, hvala ti. Hvala. On će nam kroz teoriju i praksu Google-a jednog glumca objasniti mnoge interesantne stvari o našoj današnjoj temi. Izvoli, Uroš, lepo ste sebi. Me prepali. Hvala, hvala. Pa, morali smo, Vinka, malo lepo ste šala. To smislili, nisam ni sumnjala da ćete neku začkoljicu da napravite. Ipak ste to fino dogovorili, ili tako, Uroš? Ipak je tema maska, šta da se radi, morali smo. Morali. Uroš, ja sam se iza maske sakrila. Ovo je samo jedna maska koju si nam pripremio za danas, imaš još iznenađenja za nas. O, da. A svi mi smo na neki način glumci jer u interakciji sa drugim ljudima često biramo različite maske i uloge. Najčešće to radimo da bismo se prilagodili i da bismo osetili pripadnost, ali vrlo često i manipulišemo. Jedno je sigurno, bez maski se ne može. O ovoj temi mnogo više će nam otkriti naš specijalni gost, dr. Zoran Milivojević, psihoterapeut. A kada su maskembali nastali, skoro nezaobilazan deo njih bila je igra u kojoj su svi gosti pogađali identitet jedne osobe postavljajući joj pitanja. Ovaj vid igre održao se i do danas u nekim kvizovima. Zato u studiju znanja imamo kviz u kojem će učestvovati članovi naše publike. Pitanja će im postavljati moja koleginica Višnja Pečenčić. Vinka, verujem da si se do sada pribrala. Jesam. Od početnog šoka. Pa da počnemo mi našu današnju priču i vidimo šta se sve krije ispod maske. Da krenemo i to od prapočetka i da skinemo maske. Prvo pitanje za vas, kada i kako su nastale maske, šta su one simbolizovale? Mi pretpostavljamo da su maske iz doba totemizma. To je verovanje da je najdalji predak jedne zajednice, osoba u jednom selu ili jednoj porodici životinja. Dok su se ljudi bavili lovom, to su bile životinske maske. Kad su prešli, to su bile maske opasnih životinja koje su lovili. To je mogo da bude vuk, mogo je da bude medved. Zavisi kako u kojoj kulturi. A kada su prešli na zemljoradnju, to su onda jarac, ovan, životinje koje su bile bitne. Jeste, životinje koje su važne za zemljoradnju. Ali ono što je važno, pitali ste šta je simbol tih masaka, one su predstavljale u stvari duše predaka. Ljudi su verovali da u zimskom periodu se otvaraju nebo i zemlje, odnosno da oni počinju da se otvaraju od jesenje ravnodnevice. Zato imamo one jesenje zadušnice, pa onda prolećne zadušnice koje su veoma važne, da se polako otvaraju nebo i zemlje, da je u sred tog perioda, u sred tog doba zimskog polugođa, potpuno otvorena veza sa onostranim svetom i da onda mogu možda se stupi u kontakt sa njima. Zato su se maskirali i ti koji su bili maskirani, oni su na neki način predstavljali duše predaka koje je trebalo umilostiviti. Oni su išli od kuće do kuće, primali darove, ali su pritom i pevali nekakve čarobne pesme, neki ritual su izvodili, neki obred kojim je trebalo da se pobedi surova zima i da sunce ponovo zasija. Da, to je jako zanimljivo. A ne maskira se samo čovek. Eto, Peđa i u prirodi imamo te primere. Da bi se opstalo, imamo primere maskiranja. Recimo, biljke. Koji su tu vama najinteresantniji primeri? Pa da, ovaj maskembal u prirodi bi mogao da se nazove mimikrija. Drugim rečima, zapravo organizmi jednostavno pribegavaju promeni svog izgleda, ne bili preživjeli, ne bili nekog privukli, ne bili opstali. E sad, kad su biljke u pitanju, tu postoje veliki broj vrsta koje pribegavaju raznim maskiranjima. A koje su vama najdraži primjeri? Pa, što recimo, bi ljudima bilo interesantno? Ono što je interesantno, što možda i mnogi od vas gaje kod kuće, jesu kaktusi. U stvari, to i nisu kaktusi, neke sukulente tipa litops, koji su onako izgledaju kao kamenčići. I sad oni u prirodi bukvalno liče na svoju okolinu i jednostavno herbivore uopšte ih ne napadaju, niti ih koriste u ishrani. Tako one zaobilaze svoje napadače. E sad, s druge strane, imate neke biljke koje, da kažem, opet su nekakvi favoriti moji, a to su orhideje, to sam još jednom rekao ovde. Šta je s orhidejama stvar?
Ona je, recimo, jedan rod ofris koji živi kod nas. Bukvalno svojim delom cveta imitiraju ženku insekta, njih oprašuje pčela. I sad, da bi oni obezbedili oprašivanje, bukvalno su prilagodili taj svoj, tu dvojnju usnu, da je tako nazovem, koja potpuno, ali potpuno liči na ženku pčele. I sad mužek onako gleda, šta će drugo, privučen, jel tako, krene u napad. Naravno, udari u cvet, posebne strukture koje se zovu polinije kod ovih orhideja se njemu prikače za glavu ili toraks i on onako s onim rogovima, jel, odleti, ne završivši posao koje je naumio, ali pomogavši biljci. Jel? Zašto? Zato što mi muškarci inače imamo kratko pamćenje, pa opet letimo na drugi cvet, ali onda mislim na biljke, jel? I na pčele. I sad mužik pčele udari u drugi cvet, misleći opet, ko zna šta će sada se desi, međutim, ispostavi taj polen, dođe do oprašivanja i na taj način orhideja sebi obezbedi oprašivanje. E sad, postoje još neke orhideje iz roda Drakea iz Australije koje ne samo da liče, njih oprašuju ose, ali ne samo da liče na osu, na ženku ose, nego još i emituju feromone. Kako to? Tako da vidite, maskiranje nije samo promena izgleda, već i možda i miris imaju neki smisao, jel tako, parfemi, kad se ljudi u pitanju. Zanimljivo. A da li, recimo, i društva, da li nam možda društvo, Majo, od negde, od najranijeg perioda do danas, nameće to da nosimo maske i na koji način? Društvo uvijek bilo povezano sa maskiranjem, odnosno maske su postojale još iz vremena pradavnog, to su u pitanju kultovi, neke pogrebne svečanosti o čemu profesorka naravno može mnogo više da govori. Nama društvo i savremena kultura danas nameću maske, odnosno nameću to da budemo prilagodljivi svakoj nekoj društvenoj situaciji i mi praktično svesno ili nesvesno preuzimamo određene maske da bismo se uklopili, da bi se bolje prilagodili nekim društvenim odnosima i da bismo prihvatili neke nametnute ili ne društvene obrasce i standardne ponašanje. Zanimljivo. A eto, vidiš, Ivana, od najranijeg perioda do danas i u prirodi i u društvu imamo maske. Naravno, maske kao dekoracija, kao simboli, ali nikako ne smemo zanemariti njihov značaj u psihološkom smislu. Evo, doktore Milivojeviću, šta su maske u psihologiji? Maske su onaj deo ličnosti koji je okrenut ka javnosti, što znači da postoje dve vrste, da kažem, socijalnog sveta. Jedan socijalni svet je onaj u kome ljudi su sa bliskim ljudima, sa onima koji dobro poznaju, znači na neki način arhetip toga je porodica, znači kao dete nas donesu u porodicu pa smo tu opušteni, bliski sa drugima i tako dalje. A onda otkrivamo da postoji ulica, da postoji razred, da postoji učionica. Znači, neki drugi svet u kome nas ljudi ne prihvataju. U intimi je normalno da nas drugi ljudi prihvataju, tu smo onakvi kakvi smo. A onda kada izađem na ulicu, to vladaju neka druga pravila i prvenstveno je to pravilo distance. Znači, kod kuće kad nešto nije u redu, onda se napravi distanca, a u javnosti kad je sve u redu, postoji distanca. A da li je stavljanje maske uvek laž? Pa ne, znači maske ima, te psihološke maske imaju tri funkcije. Jedna funkcija je da sakrijem nešto svoje od radoznalosti ili zlonamernosti drugih. Druga stvar je da zaštitim druge od iskrenosti svoje. Znači mogu biti iskren sa ljudima koje poznajem, ali ako sam iskren sa ljudima koje ne poznajem, onda mogu da ih uvredim, jer ja ne znam ko su oni, šta su njihove vrednosti i tako dalje. I ono što je u stvari najvažnija funkcija tih socijalnih maski u javnosti ili javnog ja, kako je to zovem, to je da se mi predstavimo drugima. Znači, živimo brzo, pogledate nekog i to je jedan psihološki period 20 sekundi kada vi donosite procenu o tome ko je ta druga osoba, čime se bavi, da li je opasna, nije opasna, da li možete verovati, ne možete, da li vam je privlačna, nije vam privlačna, koje je polne orijentacije itd. itd. I onda na osnovu tog zaključka u 20 sekundi zavisi dalja sudbina komunikacije. Znači, da li ćete produžiti dalje ili ćete želiti s tom osobom da komunicirate, da je malo bolje upoznate, pa možda u nekoj perspektivi da se zbližite. Ali i u kasnijoj komunikaciji sa tom osobom, kada nam je potrebna maska, a kada ne? I da li možda stalno nosimo neki vid maske? I tu sad dolazimo do onoga što ste pitali malo pre. Znači, ja koristim metaforu prodavnice. Znači, svaka prodavnica bi trebala da ima izlog. Izlog je na ulici, ulica je javnost. I sad ne može prodavnica stavi svu svoju robu, taj izlog, nego se na neki način predstavi. Znači, stavi jedan rezime
ko sam, kakav sam, čime se bavim i tako dalje. Ne mogu sve da stavim, nešto i neću da stavim, je li tako? Međutim, to su vam ta neka predstavljanja, znači kao reklama. Ali pored takvih predstavljanja postoji lažna predstavljanja. Što znači stavim u izlog nešto čega nema u prodavnici. Znači lažno se predstavim. Tako da, recimo, ovo što ste rekli muškarci, znači, prolazim, vidim sex shop, uđem unutra, a unutra se prodaju venčanice. Znači, na neki način prevara. I onda ljudi koji imaju te lažne maske, oni u stvari imaju problem sa samopoštovanjem. Jer ako ja se pokažem drugima ovakav kakav sam, onda ti drugi ljudi će vidjeti da ja ne vredim dovoljno i neće hteti da me prihvate, da uđu u te neke bliže odnose sa mnom. I zbog toga se ja predstavim onako kao što nisam. Što znači, kupim, ne znam, kineski lažni najskuplji sat i na razne načine se ljudi, jel tako, predstavljaju, uključujući intervencije na telu, estetska hirurgija itd. itd. I onda mi se neko približi, dopadne mu se to što vidi u izlogu i onda nastupa problem kad mi treba da budemo bliski. Znači, kad ja tu osobu treba da pustim u neku svoju intimu i da se prikažem pred njom onakav kakav jesam. A pošto ja sam mislim da ja ovakav kakav jesam nisam dovoljno dobar, onda se plašim da će ona kad me vidi tako kakva sam, da ode i da kaže ti si mene prevario, ja sam mislio ili mislila da si ti ovakav, a ti si u stvari ovakav. I onda ti ljudi imaju strah od bliskosti, odnosno ne uspostavljaju bliske odnose, nego žive u nekoj pseudo-bliskosti ili čak recimo kad se uplaše da će drugi njih da raskrinka, znači krinka, to je maska, raskrinkati, da će vidjeti kakvi su, onda oni odlaze. Znači, nećeš ti mene prvi da ostaviš, ja ću tebe i tako. Ali sasvim je sigurno da su tada u problemu, a kako da taj problem rešimo, pitat ćemo vas kasnije, toliko za sada, hvala vam. A mi sa psihologije prelazimo na glumu. Uroše, šta za glumca znači maska i od čega zavisi da li će glumcu neka maska leći? Pa sad, u suštini, to sigurno zavisi od senzibiliteta i od toga kako je njemu reditelj dao ulogu. E sada, obično, maske postoje naravno da one upotpune ili nama urade neki nedostatak koji nemamo, pa na primjer da kakav god da je glumac, on može da igra i džina, i patuljka, može da igra i mačku, i ženu, i babu, i dedu, i tako dalje. Ali u suštini mislim da je baš do glumačke individue onako kako će on taj lik koji igra da prezentuje. E sad, u zavisnosti da li igramo neku osobu, na primjer stariju, a mi takvi nismo, pa onda tražimo. Na primjer, da li smo mi vidjeli takvu osobu, da li nam je takva osoba bliska, pa na primjer tražimo sad govor drugačiji, pa tražimo hod, pa da li ima neku specifičnu manu ili nema, ili ima maramu. Tako da u suštini sve do glumčeve mašte i do toga kako se on sa rediteljem dogovori. A kada glumac ulazi tako u lik, na primjer taj koji igra, strašno je važno, nama probe služe u suštini zato da glumac vežba i da proba taj lik koji igra više puta i na više načina i onda onaj poslednji kakav njemu najviše odgovara i kakav se dogovorio sa rediteljem, on taj zapamti i onda posle 3 mjeseca proba, lako je ući u sekundi u liku bilo kom dobu dana ili noći, samo se stavi marama, prisetim se onoga šta sam bio i onda krenem da radim ovaj taj lik i, koji igra. I ti si tako ušao i u lik tako babe. Je, tako sam ja ušao i u lik babe, pošto sam evo sad ovdje za ovih kratkih minut, dva napravio neku skicu ovaj lika, kakav bi ja naravno sad na početku krenuo i da gradim. Ja sam probao malo hod, pa možda da li je bole leđa, pa kakva je to baka, da li je žustra, da li je živahna, da li je nešto pre toga radila, vjerovatno je Šumadija, pošto vidim, jel tako da. Tu je, tako sam se lepo obukao sa keceljom, spremala je nešto, kuvala, pa je jurila iz kuće, pa sam ja po principu tog neke biografije lika uspeo kao taj mali, ovo to malo zrno lika da napravim i eto da donesem u studiju. I vidimo da je imalo efekta, posebno na Vinku. Hvala ti za sada, ti ideš da se presvučeš, pa... Se vidimo uskoro. Vidimo se uskoro. Aplauz. A Vinka, dakle... Uloševa baka je imala efekta kod tebe, ili tako? Bio je potpuno autentičan i uspeo je da me prevari, ali kada smo kod toga, imam pitanje za doktora Milivojevića. Vidjeli ste onaj skeč na početku, moj i Ivanin, i zanima me baš ta situacija, ta nezgodna situacija kada nam je neprijatno pa nosimo maske. Šta uraditi u toj situaciji? Da li biti iskren i direktan i reći istinu u oči, što bi se reklo, ili nositi masku? Pa sve zavisi od situacije, ali verovatno u većem broju situacija ljudi nose masku. U ovom slučaju nose masku da bi sakrili svoja osjećanja. Znači, recimo, bivši momak, pa sad je ona uznemirena, ali ako on vidi da sam se uznemirila, onda će on misliti da ja možda gajim još uvek
neke očekivanja od naše veze ili tako dalje, ili recimo učiteljica ta stroga i tako dalje. Tako da ljudi onda stave tu masku kako bi sakrili ono što njihovu pravu reakciju na osnovu koje bi drugi mogao da ih pročita. Da li znači treba sakriti tu reakciju? Neka treba, u većini situacija treba, ali nekada i ne. Dobro, dakle nije lako, ali eto nama saveta. Našeg doktora. Vinka, možemo u nekoj drugoj situaciji da hrabro isprobamo tu taktiku, a sada idemo u srednju školu TechnoArt da malo bolje upoznamo članove naše publike i da vidimo gde je to mesto gde se prave onako lepi kostimi iz početka emisije. Kostim, odnosno odevanje, oduvek su imali moć neverbalne komunikacije. Kostim je govorio o društvenom statusu i individualnom identitetu. Imao je simboličku i estetsku dimenziju. Ali oni koji su ga stvarali, oduvek su smatrani vrhunskim umetnicima. Mi se danas družimo sa mladim talentima, učenicima srednje škole TechnoArt. Kostim je veoma važan, da kažem, društveni segment svake razvijene civilizacije. Između ostalog, on obeležava ili simboliše neku estetiku društva i vrlo se oslanja na neke okolnosti koje je prate. Što se tiče scenskog kostima, prije svega, vrlo je važno istaći ono šta hoćete tim likom ili karakterom da poručite. Akcenat na ovom smeru je scenski kostim i od prve do treće godine obrađujemo scenske kostime, tačnije istoriju kostima, od najranijih perioda pa sve do 20. vijeka. Ove godine mi smo izabrali da radimo od Molijera tvrdicu i svaki učenik dobije lik na osnovu kog radi kostim. Za kostime koje smo izabrali i prenosimo na natrovne papire i nakon toga radimo probu u belom materijalu i nakon toga uzimamo, radimo sve to u običnom materijalu. Ja sam garnčar i moj zadatak je bio da napravimo lutke. Te lutke vrtimo na točku, iz delova ih pravimo. Prvo pravimo glavu, ruke, stomak i potom spajamo sve to lastišem. Naš zadatak je bio da napravimo čitavo telo te lutke, a krojači zatim obuku te lutke. Crtež kostima radimo u platnu, sklopimo ga. Probamo na lutici da proverimo kako će izgledati, ako treba popravimo malo rukave ili koji već deo neštima. Mi obično radimo likove iz filmova i trudimo se da ih što bolje realizujemo, ali opet dodajemo nešto svoje. Biramo materijale koji će karakterisati lika i koji će se svaki sa svakim uklapati. Nije samo suština uklopiti crnu i belu boju, već da uklapamo da se, na primjer, narandžasta, fluorescentna, zelena, crna i siva slažu, a da opet daje isti smisao. Pa što se tiče izrade kostima, naravno podrazumeva da ste vrlo vešti u konstruisanju i modeliranju, ali posle toga podrazumeva i da ste vešti u nekom, da kažem, ličnom, manuelnom radu. To podrazumeva da znate i veštinu eventualno veza, heklanja, našivanja perlica, znači određenih detalja koje obogaćuju sam kostim. On dobije neku specifičnu i formu i oblik i prosto estetsku vrednost koja sa scene deluje potpuno bogatije i drugačije. Dakle, to je bila TechnoArt srednja škola gde mladi prave ove divne maske. Ovo je prvi put da u studiju znanja imamo kostimirane takmičare. Sa moje desne strane je ekipa Ana Karenina, a sa moje leve strane je ekipa Tiffany. Aplauz jedan za njih. Da li ste spremni? Jesam. Možemo da počnemo. Višnja, izvoli, prvo pitanje. Prvo pitanje je za ekipu Ana Karenina. Za koju državu se vezuje kabuki pozorište koje je karakteristično po jakoj šminki koju glumci imaju na licima i koja podseća na maske? Samo da kažem da je supernička ekipa, može da smišlja odgovor. Ukoliko ekipa... Kabuki, još jednom da ponovim. Evo, vreme nam je istaklo. Da li imate odgovor? Pa možda Francuska. Francuska nije tačan odgovor. Mi mislimo da možda Japan. Kako? Japan. Tačan odgovor, bravo. Bravo. Sljedeće pitanje za ekipu Tiffany. Vaše prvo pitanje je povodom koje manifestacije su se tradicionalno nosile venecijanske maske? Odbrojavanje je u toku. Maskembal u Veneciji. Ne, nešto drugo se traži. Ekipa Ana Karenina, imate li vi odgovor? Nemam.
Višnja. U pitanju je karneval u okviru kojeg je bio i maskimbal, ali karneval je događaj koji smo tražili. Višnja, idemo dalje. Drugo pitanje je za Anu Karenjinu. Dakle, kako se zove glumac koji tumači lik Stanleya Ipkisa u filmu Maska iz 1994. godine? Ovo je relativno poznato, ne bi trebalo da bude teško. Kako koje generacije? Kako koje generacije, jeste. Imamo li odgovor? Ne. Tiffany, da li je moguće? Jim Carrey. Jim Carrey, eto sada znate. Idemo na sledeće pitanje. Sledeće pitanje je za Tiffany. Kako se zove lutka žabe iz Muppet Show-a? Aha. Ovo sad nije već generacijsko pitanje. Kermin. Kermin. Tačan odgovor, Kermin. Bravo. I poslednje pitanje u nizu, je li tako? Da, za Anu Karenjinu. Kako se zove čuveni lik iz britanskog folklora, ovo je bitno, koji nosi ime po jednom delu svoje odežde? Aha. Razmišljajte na engleskom. Na engleskom, da. Eto, mala pomoć. Imamo li odgovor? Nemo. Ana Karenjina. To je rusko govorno područje, ja se izvinjavam. Ipak, supernička ekipa, da li ima? Ništa više. Čekamo Robin tebe. Robin Hood. Eto, sad znate. I poslednje pitanje je u nizu. I za Tiffany, malo nisam znala da će biti tim Karenjina. Dakle, koja boja je bila čuvena? Čipka na haljina Ane Karenjine na balu kada je plesala sa Vronskim. Crna. Crna. Tako je. Aplauz. Aplauz. Dakle, da vidimo koji je rezultat na kraju prvog dela kviza. Dakle, 15-0 za ekipu Tiffany. Ana Karenjina, 0 poena. Naravno, mnogo toga se do kraja može promeniti. Hvala vam, izvolite, sedite, odmorite malo. Pripremite se za drugi deo kviza. Višnja, hvala ti. A Vinka, kako se tebi sve ovo čini? Imaš li svog favorita? Pa, mogu samo da kažem neka bolji pobedi, ali ne mogu da se otrgnem utisku koliko su im divni kostimi i maske. A posebno mi se dopalo ovo kada smo pominjali Anu Karenjinu, pa otuda eto i naredno pitanje. Dakle, uspeli su da nam makar malo dočaraju tu atmosferu bala pod maskama. Kada su i kako oni nastali? Balovi pod maskama su iz doba renesanse. Oni su krenuli u stvari da se organizuju u zatvorenom prostoru, za razliku od karnevala koji su bili na ulici, koji su bili javne manifestacije. Dakle, karnevali su preteča. Karnevali su preteča, preteča karnevala su još neki Saturnalije iz doba Starog Rima i sve to još iz Stare Grčke. Ali ono što je važno to je da u to zimsko doba se izlazi na ulicu, da su ljudi maskirani i da na karnevalima, karnevali su u gradovima. Ono što sam ranije govorila, maske životinja su nosili na selu u toj ruralnoj sredini, a gradovi imaju karnevale i to baš karakteristično za mediteranski pojas. To su bile maske, maske ne samo luksuzne maske, da je luksuzni kostimi, u stvari maska kad je samo na licu, a kostim je kada je i odeća, nego su to bili i kostimi smrti vrlo često. Zbog jer je čega? Trebalo da se suprotstavi smrti, odnosno to je na karnevalu nema granica. Na karnevalu i tokom Saturnalija isto dolazi do inverzije, dolazi do suprotnosti. Robovi su ti koji komanduju, koje služe gospodari u antičko doba. Na karnevalu su, kao i na balu, maskirani su, ne vidi se ko, svako može da radi ono što mu je volja i to jeste s jedne strane jedan društveni ventil, ali to brisanje granica je veoma važno zato što tek kad njih izbrišemo možemo da krenemo u nešto novo. E, ali govorili smo malo pre o maskama koje nose biljke, a šta je sa životinjama? Da li oni nose maske? Kako? Pa naravno, kako bi sad bilo da se maskiraju biljke, a da se životinje normalno, ne maskiraju? Normalno, da se revanširaju. Mislim da je među životinjama ovako šampion u maskiranju zapravo hobotnica. Jer ona zapravo može da menja izgled svog tela i da bukvalno u jednom trenutku izgleda kao riba list, a u drugom trenutku da opet promeni boju svojih krakova i da podseća na jednu koralnu zmiju, odnosno na više koralnih zmije. Naravno sve u funkciji zaštite, da nekog zaplaši, da preživi i tako dalje. Životinje u stvari umeju sa podlogom da se stope. Takođe, to je još jedan način maskiranja, tako kažem. Uglavnom se to odnosi na okolinu.
A mogu... kod Ajkula postoji ono kada ih gledamo od ozdo, da su one slični boji neba, jeste, a od ozgo slični boji podloge. I onda ih ne vidite i tako mogu lako da, možete lako da postanete plen Ajkule. Ali ovaj, iskusni ronici naravno to znaju, pa lako uoče Ajkulu. E sad, ono što je interesantno među životinjama, insekti su posebno zanimljivi. Postoje recimo jedna grupa insekata, fazmide, koji imaju malo bez veze, da tako kažem, naziv na domaćem jeziku, pa neću to da kažem, ali svakako insekti koji podsjećaju na štapić, recimo. Vi sad gledate biljku i vidite jedan štapić koji na trenutku počinje da se kreće. Ili gledate biljku sa listovima, toliko dobro imitiraju listove da prosto niste ni svesni, na toj biljci postoji jedan insekt koji potpuno imitira maskiranje u list, jel? I tek kad ga dodirnete ili protresete biljku, on počne se kreće. Znači, neverovatne su forme u okviru ovaj životinjskog carstva, promene, maskiranje i tako dalje. Posebno interesantno kada, recimo, životinje koje nisu otrovne žele da odglume. Sad opet ne želim da dajem, kako kažem, ljudske karakteristike životinjama, ali recimo da bi nam bilo lakše. To će tako profesor Milivojević. Da, on je tu mnogo bolji od mene. U svakom slučaju, što se tiče tih zmija koralnih, postoji zmije koje nisu otrovne, koje potpuno imitiraju koralnu zmiju. I sad vi kad vidite ili već neki predator ili već neka druga životinja kad vidi tu zmiju, prosto pomisli se radi o koralnoj zmiji koja je otrovnica i beži. Na taj način ove životinje jednostavno... predstavljajući se kakve nisu, uspevaju da izbjegnu sigurnu smrt. Isto je tako i sa nekim mušicama koje podsjećaju na ose i tako dalje. Mnogo primjera u tako životinskom carstvu. Tako je u životinskom carstvu, a kad se opet vratimo na priču o društvu, društvo nam i danas nameće tu potrebu da nosimo maske. Na koji način i na koji način to možda mediji čine? Mediji to čine vrlo često i to najčešće tradicionalni mediji koji promovišu određena poželjna ponašanja, poželjan izgled, poželjne životne stilove. Vrlo često to čine predstavljajući slavne ličnosti na koje ljudi bi trebalo navodno da se ugledaju i da žive njihovim životima, da se identifikuju s njima. S druge strane, internet je veoma pogodno tlo za maskiranje, za preuzimanje identiteta, za to da se neko predstavi onakav kakvim zapravo nije. I na internetu mnogi ljudi režiraju sopstvene živote, prikazuju ih boljima i lepšima nego oni što to zaista jesu. I to je dakle lažna slika. Eto nama uvertire za doktora Milivojevića. Vinka, upravo imam u kontekstu te priče jedno pitanje za njega. Doktore Milivojeviću, kako da napravimo razliku između ljudi koji stavljaju, odnosno koji su ovladali tehnikom stavljanja maske da bi se prilagodili i onih koji jednostavno žele da nas izmanipulišu? Pa ne možemo znati. Znači, za razliku od maske o kojima je bilo često reči, to su vidljive maske. Znači, vidite da je neko maskiran i pitate se ko je iza toga. Međutim, te psihološke maske, one su nevidljive. I ljudi, da bi te maske uopšte funkcionisale, moraju da se tako predstave kao da nemaju masku. Tako da mi to ne možemo znati, ali gledamo najčešće kakva je komunikacija. Znači, ako se nešto u toj komunikaciji ne uklapa, mi toga možemo biti svesni, a možemo biti i nesvesni. Znači, ljudi kažu nešto mi tu škripi, nešto smrdi, tu nešto nije u redu i tako dalje. Znači, radi njihova intuicija. A intuicija je proces obrade informacija koga nismo svesni. Znači, naše nesvesno obrađuje informacije i onda samo izbaci rezultat. A rezultat je u stvari osjećanje sumnje. Tako da, na jednom kraju imamo naivnost, recimo... Ona bajka Carevo novo delo, dečija bajka, je li tako? Znači, kad je čitate kao dete, onda odrasli ljudi su pokvareni zato što nose maske i pretvaraju se da je car obučen, on je u stvari go. A kad gledate tu bajku iz aspekta odraslih, onda to tako treba. Jer ako vi kažete caru da je go, on će vam odseći glavu, nastradat ćete, imat ćete neku negativnu posljedicu. Tako da, deca su naivna, a onda odrasli ljudi stiču neko iskustvo. Imate onu suprotnu kategoriju, to je paranoidnost. Znači, oni, deca naivni nikad ne sumnjaju, ovi stalno sumnjaju. Međutim, zdravi ljudi sumnjaju onda kada treba. A treba sumnjati kad se nešto ne uklapa i kada neka velika vrednost menja vlasnika. Evo, u prethodnom delu razgovora vi ste pominjali situaciju u kojoj, recimo, slučajno, odnosno namjerno pomešamo maske, pa se predstavljamo kao neko drugi, da bismo se nekome dopali. Međutim, kada shvatimo da jednostavno je teško funkcionisati u takvoj ulozi, šta da radimo? Kako da se izvučemo? Pa, kako rešiti taj problem generalno? Znači, ja sam psihoterapeut i ja gledam to onako dublje. A to je da kada bi ljudi prihvatili sebe i
imali samopoštovanje. A samopoštovanje znači, znači poštovanje je kada nekoga gledate pa kažete ta osoba ima neke osobine koje ja visoko cenim, a samopoštovanje pogledate sebe pa kod sebe vidite neke pozitivne osobine koje vi sami visoko cenite. E, onda nema potrebe za lažnim predstavljanjem, za ovim, za onim, ali sa druge strane, kao što ste vi rekli, su mediji koji stalno nameću diktaturu lepote, mladosti, bogatstva i tako dalje. I mi u stvari kroz takve uzore koji se medijski prezentuju nabijemo te neke vrlo visoke standarde, pogotovo mladoj generaciji, koji imaju taj imperativ idealnosti. I onda, znate, gledate naročito te za mlade časopise, fotografije koje su sve photoshopovane, znači koje su sve digitalno pretvorene u nestvarnu lepotu i onda vidite desetak ili 50 nestvarnih lepotica i pogledate sebe i onda naravno da ćete da se maskirate jer u stvari imate ružnu sliku u sebi. E sad, s druge strane, ne možemo da kažemo da su maske nužno loše, one imaju adaptivnu ulogu, pa da li možete da nam date određeni savet u kontekstu toga kako da na najbolji mogući način ovladamo tehnikom stavljanja maske? Znači, samo da objasnim kako deluju maske. Recimo, vi ste našminkani, jel' tako? Da. Znači, to je ono što se kaže maskara. Imate maskaru. Maska, maskara i tako dalje. E sad, muškarci, kada gledaju našminkane žene, one znaju da su oni našminkali. Ali onaj konkretni deo njihovog mozga obrađuje tu informaciju tako što ima pojačan doživljaj lepoga. Tako da ta kognitivno znanje da to nije baš tako i taj doživljaj lepote koji se ima se nekako spaja i onda cela stvar dobro funkcioniše, da tako kažem. Dakle, kroz šminku smo sve uspjeli da objasnimo. Hvala vam toliko za sada. E, sad Ivana. Ja mislim sada da postoji neko prisustvo nadprirodnih moći u studiju. Ne znam da li ti to nadprirodnih biš. Moći? Da, ja mislim da nas neko posmatra. Što ti pričaš? Mislim da on ima rentgenski vid. Rentgenski vid? Da, da. Frka. Pa što sad bežiš? Moram da se revanširam. Ovo ste lepo smislili. O, da. Pa morala sam... Zdravo, Ivana. Zdravo, Vinka. Ne plašite se. Tu sam. Sada vas više niko neće dirati. Jer Superman je tu. Pa ljudi, aplauzu dajte. Uroše, posle bake Superman, otkud to? Tako je, superheroj. Danas su aktuelni superjunaci, superheroji. Imamo DC komik, imamo Marvel. Tako da, eto, ja sam odabrao danas da budem Superman. I da, eto, uporedim sa prethodnim likom koji sam imao, a to je baka. Realno su dijametralno drugačiji. S tim da mogu da kažem da što se tiče bake, tu imamo mogućnost veće mašte, razmaštavanja, nego kod Supermana. U suštini, teško je, po mom nekom mišljenju, igrati superheroje, zato što u suštini ceo svet zna kako vi bi trebalo da izgledate, zna vašu biografiju lika, zna vaše postupke, zna u suštini kakvi ste, tako da nema tu sad mnogo izmišljanja, ali u suštini svi znamo, jel, Clark Kent, Kryptonit, Superman je tu. Sad si se malo zapetljao. Dobro. Ti si kažeš Superman, imaš nadprirodne moći, nisam sigurna da tako nešto baš postoji. Kako? Vidiš da te ne plaši? Kako odglumiti nešto što ne postoji? E, tu je sad kvaka. Evo ovako, glumac koji igra superheroja, on neće da igra da ima nadprirodne moći, nego kolege, glumci oko njega igraće kao da je on nadprirodno jak. Isto kao kada kažu igrate kralja. Recimo, kralj nikad neće da uđe u prostoriju i da kaže ja sam kralj, ja ću da sednem sad na svoj presto. Ne, kralj samo uđe, a podanici se poklone. I onda tako da podanici igraju za njega, kao sam, na primjer, ja ako bi bio Superman, jel, igram Supermana, ja, na primjer, samo Ivana tebe pogledam i ti, ja, odigraš, tako je, i ti odigraš moje moći, naravno, to je tako u pozorištu. A onda moraš da me podmitniš, neki slatkiš ili čokolada. On može pa... neki kolačić i nešto, sredit ćemo to. Tako da na filmu je to mnogo drugačije, imamo specijalne efekte, pa ljudi dižu kola, pa skaču po 50 metara, 100 metara, pa lete. Tako da ipak u pozorištu je drugačije, tako da u pozorištu igraju drugi, a na filmu igraju efekti. Idi ti da se prosvučaš još jednom da vidimo šta si nam još spremio, a mi umeđu vremenu, pošto sam ti pomenula slatkiše, da vidimo priču o marmeladi, odnosno o poreklu reči marmelada. U redu, idemo. Mary Stuart, kraljica Škota, pala je kao žrtva teške i plemenite bolesti. Bolesti nesrećne sudbine. Manje više to što ima tri neuspela braka iza sebe,
Mary glavni problem zadaje ona crvenokosa, bledunjava polusestra sa engleskog prestola, Elizabeta. Pri samoj pomisli na nju, Mary spopne napad glavobolje, a danas joj je stiglo uznemiravajuće, da ne kažem preteće pismo od te proklete protestantkinje. Merina fina francuska posluga rešila je da odobrovolji svoju kraljicu tako što će joj zadovoljiti stomak, ako već za srce nema spasa. Nažalost, škotska kuhinja nije preterano spasonosna. Jadna dvorska kuvarica pretrese celu kuhinju, mučena mišlju kako je njena gospodarica Mary bolesna. Marie malade, Marie malade, Marie malade. Ali ništa nije bilo dostojno bolesne kraljice. Marie malade, Marie malade, Marie malade. Ali dobre ideje uvek padnu s neba kada su najpotrebnije. I baci se kuvarica na posao. Marie malade. Pomisli kuvarica da je sve spremno. Marie malade. I ode da posluži poslasticu bolesnici. Mary zbunjeno pogleda u poslasticu i upita. Da šta je ovo, kuvarice? A kuvarica u zanosu samo nastavi da odmahuje glavom. Marie malade, Marie malade. Mary pomisli da je to naziv ove poslastice koja joj se izuzetno dopade i upita. Marmelada? Marmelada. Kuvarica potvrdno klimnu glavom i nastavi svoj pev. Marie malade. I tako nastade reč marmelada. Izvinjavamo se, nešto se dešava u studiju. Šta? Dragi gledaoci, izgleda da je ovo bio pogrešan skeč, koji je u potpunosti počivao na lažima i izmišljotinama. Sledi pravi skeč baziran na istinitim događajima. Reč marmelada nastala je od portugalske reči marmelo, što znači dunja. Kasnije je počela da se koristi i za poslastice od drugog voća. Kraj skeča, doviđenja i hvala. Da si sa velikim interesovanjem pratila priču o nastanku marmelade, ali vidiš, na kraju nije ispalo baš onako kao što je Višnja ispričala najpre, ali šta misliš o nekoj marmeladi od naranđe ili recimo od nekog egzotičnog voća? A? Ne, kajsija ili možda šljiva. Ja sam pre za te tradicionalne varijante, dakle samo domaće, ništa tako egzotično. Sad kad smo već kod toga da se mi malo pozabavimo ovim domaćim maskama. Dakle, šta je sa maskama i maskiranjem na našem području? Kakvu onu simboliku nose i koje su tu specifičnosti? Maskiranje kod nas, kad govorimo o maskiranju u tradicionalnoj kulturi, to su onda koledarske, to su onda obredne povrke. Rekla sam prvo koledarski, zato što se i počinje sa koledarskim. Ja sam i donela neke kopije masaka iz maski iz Etnografskog muzeja. Ove su u stvari bile više za jednu pozorišnu predstavu, koja je bila o Božiću. O Božiću zato što koledari idu pred Božić. Maskirani su u životinje, obilaze kuće, pevaju čarobne pesme, imaju batine kojima mašu, zvona kojima su okićeni, prave galamu i time teraju zle sile, a dobijaju za uzvrat neke darove. Obredne povrke koje idu u proleće, odnosno pred proleće, pred početak uskršnjeg posta, na bele poklade su maskirane u svatove. To su sve muškarci gde je i trudna žena. Vrlo jasno da ta njena trudnoća treba da doprinese plodnosti narednog perioda. Ali kad govorimo o maskama, možemo da govorimo i o kostimiranju, možemo da pomenemo i dodole. Dodole su prekrivene zelenim lišćem. Isto ih je išlo po nekoliko, po selu, vrijeme suše, pevale su pesme. I šta simboliš? Prezivaju kišu? One prezivaju kišu, da. To je ta magija gde slično treba da izazove slično. Kao što njih polivamo vodom, tako isto i kiša da polije vodom, da padne na naše useve. A Majo, šta nam maske i maskiranje govore u današnje vrijeme o kulturi i prvenstveno u našoj zemlji?
Ceo svet je pozornica, kako je nekada govorio Šekspir, i danas na toj pozornici zaista svi ljudi pomalo glume. Čitavo društvo i globalna kultura jesu takvi da podržavaju nošenje maski u raznim životnim situacijama. Te situacije su brojne, od poslovnih, privatnih, porodičnih, intimnih. I čini se da ljudi mnogo i u dobrovoljnom smislu preuzimaju na sebe razne maske kako bi opstali, kako bi u jednom nesigurnom društvenom okruženju izborili se za sebe i bili pomalo nalik na ove hobotnice ili možda bolje na neke kameleone u prirodi, da bi opstali, da bi preživjeli i da bi možda nešto, neku dobrobit za sebe stekli. A vi ste nam govorili o maskiranju biljaka i životinja. Šta mi to možemo da naučimo od njih? I sad, pričali smo i o biljkama i o životinjama, ali smo pričali i o ljudima. Nekako se ovde čuje neka reč koja bi mogla da bude socijalna mimikrija. U stvari, promena ponašanja usled neke situacije koju bi čovek, pretpostavljam da dobro kažem, želeo da prevaziđe. Pa i ona osnovna definicija inteligencije kaže sposobnost prilagođavanja nove u nastalim situacijama. Jeste. E sad, naravno, ja bih to nekako više volio da podvedem po nekako tolerantno ponašanje i da zapravo te maske budu u tolerantnom nekom u tolerantnim granicama. Što zapravo znači da ne treba da budu ekstremi. Znači, maske u pozitivnom smislu. I sa šta tu možemo da naučimo od biljaka i životinja? Mislim da bi od njih mogli najviše da naučimo kako da izbegnemo neku neprijatnost i kako da privučemo. Ne neprijatnost, već nekog ili nešto što je nama bitno. Zanimljivo. To je sad tema za razmišljanje. Vinka. Ivana. Izoštri pogled. Neko nam se približava. Zašto ćutim? Šta je ako ljubav nije? Ali ako je ljubav, Bože, šta je ona? Ako je dobra, zašto je zlu skromna? Ako je zla, zbog čega slatka mi je? Gorim li od sebe, čemu plači tužba? Kriv li sam tome, malo jauk vredi? O žrtva smrti, slatkoće ubedi. Ako vas neću, čemu ste mi družba? Slab razdor i gres i razlog su mi seti. Tako da ne znam sam stvarno šta hoću, te se znojim zimi, a cvokoćem let. Bravo! Svaka čast, ovo je 3 u 1. Evo, recimo, neki glumci mogu da uđe u više različitih likova i da se snađe odlično u tim ulogama, dok je za druge rezervisana uglavnom jedna vrsta uloga. Pa koje su kognitivne i afektivne osobine za tako nešto potrebne? Pa evo, iskreno, prvo, izvinite, molim vas, što vam leđa okrećem, ali ovako, odavde mi je lakše sa Ivanom da pričam, ali hoću da kažem da u suštini sve to zavisi od predstave, od reditelja i od senzibiliteta glumca. Sada, ako reditelj dobro poznaje kakav je glumac, da li ima ozbiljnu moć transformacije ili mu je prijemčiv samo jedan određeni tip uloge, onda i on zna na koju stranu njega da gura, što se kaže da li da bude ovakav lik ili onakav, ili ima širok dijapazon uloga ili je samo određen za jednu. Također je to bitno od toga da li taj glumac pre nešto radio, pa ga i publika vezuje za određeni tip uloga. Tako da, na primjer, kao što Arnold Schwarzenegger, svi pamtimo, jel, kao rmpaliju jakog Terminatora strašnog, verovatno ne bi bio dobar možda potez sad onda igra nekoga tako malog plemića, da li mu je to blisko. On je igrao čak i trudnicu. I to je istina, i to je istina. Tako da, do glumca u suštini mislim da je najviše, a i takođe i do inspiracije, do atmosfere, do toga koliko je taj projekat što radi njemu blizak, koliko mu se sviđa i koliko želi da se pokaže tu u najboljem mogućem svetu. Ja sam sad izabrao neki renesansni lik, pročitao sam jednu pesmu Francesca Petrarke, tako da prosto, eto, renesansa, humanizam, prosto sam dobio jedno nadahnuće italijansko, pa sam sebe od babe preko Supermana vratio, eto, u renesansu na neke početke, jel, maskembala, maskarade. Čitav vreme, Uroše, hvala mnogo. Hvala, hvala. Si se umorio od tolike priče? Boga mi, jesam, ali ja bi da sedem, proposto da... Izvoli se. Odmori malo, jel, hvala. Evo, doktore Mili Bojeviću, na početku emisije čuli smo onu pesmu Život je maskembal, svako se krije, ako u sebe siguran nije. Život je maskembal, ljudi su krivi, sa tuđom maskom lakše se živi. Koliko ima istine u rečima ove pesme i kako napraviti pravu procenu? Kako odabrati određenu masku, a pritom opet ostati svoj? Pa, to ljudi sami rade. Znači, to zavisi od toga šta neko vidi kod sebe. Znači, to je interesantna stvar zato što često ljudi kod nekoga vide neke kvalitete i osobine i tako dalje, a ta osoba ili ih vidi i ne ceni ili ih uopšte ne vidi.
Tako da su ljudi jako interesantni u tom smislu, jer ljudi koji imaju puno kvaliteta mogu da razviju osjećanje niže vrednosti, jer to nije idealno, nije ovako, nije onako, ali tako pa sebe preziru potpuno neopravdano. Ali onda, kada ulaze u te socijalne interakcije, ipak žele da budu prihvaćeni, voljeni, da ih neko poštuje i onda se javlja potreba za masku. Ono što je u podlozi svega, to je da socijalne maske su povezane sa velikim gradovima. Jer, znate, pleme, znači mi smo naši i po definiciji smo bliski. Znači ja sam u redu, Vinka je iz mog plemena, ona je u redu, a vi ste iz nekog tamo drugog plemena i ko zna kakvi ste vi, niste u redu, vi ste naši neprijatelji. I ja onda ovako, tako? Okay, da. Da, vi ste, ne, vi ste naši neprijatelji, onda idemo mi da vas opljačkamo i tako dalje. A onda... Doktore, pa zašto ste tako radikalni? Podelili ne, to je primitivno društvo, plemena, plemenski ratovi i tako dalje. Ali onda kako se društvo ukrupnjava i kako nastaju veliki gradovi, onda smo svi mi pripadnici jednog velikog grada, ali se ne poznajemo. Jer u maloj zajednici svi se poznajemo. Tako, i svi znamo. I raskrinkamo te maske, u stvari. Da, to je... Ne da ih raskrinkamo, nego ih i ne nosimo. Mislim, šta će nam maske kad znamo svi jedni od drugima, generacijama unazad i tako dalje. Ali u velikom gradu, znači ja sad moram se ponašati da smo mi, a ljude ne poznajem. I onda moram prosto da nosim socijalnu masku da bih bio ljubazan, kulturan. Znači, ljubav je ja i Vinka, znači mi... A ljubaznost, to je kada se ja pretvaram da volim iako ne volim. I onda kada vidim, dobro dan, Ivana, kako ste? Ivana, kako ste? Drago mi je, jao što lepo izgledate. Hvala vam najlepše. Doktore, hvala vam mnogo. Od sada ćemo malo pažljivije birati maske koje nosimo, je li tako, Vinka? Da, to smo slušali. A sada sledi drugi deo kviza. Molim ekipe da mi se pridruže. Ana Karenina, izvolite ovde. Tiffany, sa moje leve strane. Višnja, koji je rezultat bio da se podsjetimo na kraju prvog dela kviza? 15-0 za Tiffany. 15-0 za Tiffany. Evo, sada imate priliku da ispravite to ovog puta. Možemo li da počnemo? Da li su spremna pitanja za drugi deo? Jesu. Da li su spremni takmičari za drugi deo? Ana Karenina, jedno aktuelno pitanje koje bi svaka generacija trebalo da zna. Koji je najstariji maskembal u Srbiji koji dalje traje i negde se u ovo vreme dešava? Pijeno, molim vas da ne šapućete. U redu. Vreme je isteklo. Imamo li odgovor? Ne. Tiffany? Kada je Steo maskembal? 44. ove godine. Prvo pitanje za Tiffany. Koja poznata lutka je dala naziv jednom beogradskom pozorištu? Evo, vreme počinje da ističe, prema tome nemate još mnogo. Pinokio. To je tako nagovor. Bravo. Pinokio. Idemo dalje. Koji poznati dizajner je pravio kostime za film Peti element? To bi trebalo da znate, to je deo vaše struke. Ne znamo, ne. Ne? Suprnička ekipa, da li je zna odgovor? Ne. Ne, odustali su. U pitanju je Jean-Paul Gaultier. Jean-Paul Gaultier. Idemo dalje. Ovo sam videla na vašem sajtu da ste zapravo i pravili lutku ovog lika. Setite se čuvene Lilu. Dakle, Lili Jovović. Može? Može, može. Ime koje je junakinje iz DC komiksa je nastalo kao igra rečima, odnosno igra reči na ime jednog od najčuvenijih likova komedije del arte. Ova junakinja DC komiksa se pojavljuje i u filmu Suicide Squad iz 2016. godine. Harley... To je pitanje za? To je za Tiffany. Za Tiffany. Harley Quinn. To je tačan odgovor. Harley Quinn izvedeno od Harlekin, odnosno Arlekin. Idemo dalje. I idemo na poslednje pitanje. Dakle, ovako. Ana Karenina, nabrojite tri fiktivna junaka koji nose maske. Bilo koje. Ali znači maske preko lica. Eto, to je prilično da kažem oko širok izbor imate. Vreme je isteklo. Pa Ana Karenina. Dobro. Kap. Maska preko lica, Ana Karenina. Ne. Ne? Ko će biti najhrabriji? Imamo li odgovor? Pa dalje ne, ne znam. Suprnička ekipa. Dakle, tri junaka. Tri fiktivna lika koje imaju maske. Koje... Preko lica. Da, znači na licu. Ne kao Superman koji ima kostim na telu, nego neko kome je lica prekrivena. Batman. Dobro, dalje. Dobro. Zoro. Zoro. Dobro. Superman. I Superman.
Superman nema masku preko lica, dajte još jednom. Okej, onda Spider-Man. Bravo. Spider-Man, bravo, evo, priznaćemo, je li tako? Tako, priznajemo. Bravo, da li možemo da vidimo koji je rezultat? Pa imamo još jedno pitanje. Imamo još jedno pitanje. Za Tiffany. Da. Za Tiffany. Da mi nabrojite tri sporta u kojima se nosi maska. Pod maskom se podrazumeva i kaciga koja prekriva celo lice. Mačevanje. Dobro. Američki futbol. Dobro. I hokej. Bravo. Još jedan tačan odgovor za Tiffany. I čestitam na ubedljivoj pobedi Ana Karenjina. Tiffany 35 poena, Ana Karenjina 0. Ali svakako lepo smo se družili danas. Najlepše vam hvala što ste bili sa nama. Izvolite, možete se vratiti na vaše mesto. Višnja, bravo i za tebe. Pitanja su bila zanimljiva, svi smo nešto naučili. Samo da te podsetim da podeliš blokčiće i olovčice sa naznakom naše misije, našim pobednicima. Pink, vidiš li ti šta smo mi sve danas otkrile? Naravno, mnogo toga. A šta bi izdvojila za kraj? Maske ne moraju nužno biti loše, one imaju adaptivnu ulogu, baš kao i naše lice, samo je pitanje dobre procene kada staviti masku, a kada pokazati svoje pravo lice. I čini se da nije cilj u traganju za nekom pravom i savršenom verzijom sebe, već u tome da prepoznamo svoje vrednosti i uživamo u toj celovitosti našoj koja će uslediti. I znaš šta, ima još jedna vrlo važna stvar koju nismo pomenuli, a to da ni jedan maskimbal nije mogao da prođe bez dobre muzike. Znači, kad je bal neki maskimbal? Upravo tako danas, zato slušamo Maskaradu. Maskaradu! Ali Fantom iz opere ovog puta. E, dobro, dobro. Dakle, i da se podsjetimo. Da vas u studiju znanja očekujemo i sledeće nedelje. A da sve emisije možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu. Doviđenja! Doviđenja!